Rusi su došli i nisu doneli jedine dve stvari koje valjaju, jeftinu vodku i sirne dezerte. Kako sam ja iskreni gurman, a ne iskreni alkoholičar, danas radimo recenziju ovog drugog. Nuga. Bukvalno tvrdi mlečni kidi od 200 dinara. Nuga please baci follow. 8 od 10. Sirok. Dezert od umućenog tvoroga, nešto kao rikota umočen u čokoladu. Malo se raspa u dolasku iz Moskve, kao i Rusi. Ukus je sladak sa primesama kiseline i sira obložen kvalitetnom crnom čokoladom. Bukvalno zlatni standard. 10 od 10. Sirok dulce de leće. Ovaj je punjen slatkim od mleka i obložen mlečnom čokoladom, dakle karamel slatko i kiselkasto. Na snimku se nažalost ne vidi kako igram jer malo mi za sriću triba. 11 od 10. Kartoška rost. Sirok u kom se nalazi kakao i u siru. Za ovo nisam objektivan jer obožavam kakao u kremovima, tako da 10 od 10. Kartoška BA, kartoška u kojoj je dodati keks što se vidi po preseku, tako da i odnosu na prethodnu 9 od 10. Brownie, fudgy brownie s lešnikom, mada više ima ukus kao mokar kakao medenjak. Da, ukusno. 4 od 10. Sirok, kruška i gorgonzola. Kako to buđev siru kolač, zar nije onda i kolač buđev? Nije srboljube, samo je drugi tip kiseline koji se odlično kombinuje sa slatkoćem kruške. Rascjetali jablani 14 od 10. A sutra izlazi drugi deo da napravimo pritisak jer